Marko, Janjošević, Janjoš, sinoć je u toku rasprave sa Filipom Carim poleteo i preko kreveta pao kada je zadobio povrede lakta i ramena. Kako su zadrugari komentarisali, a Zvezdan Slavnić otkrio, navodno je povredio lakat. Međutim, Miljan Vračević je u izolaciji u priči sa Zvezdanom Slavnićem, Filipom Carim i Anđelom Đuričić optužio obezbeđenje da ga je udarilo, što je i pokazao rukama. Ma druže, znaš šta je njemu bilo? Počeo je Miljan. Ne znam, rekao je Zvezdan, a onda je Miljan pokazao rukama da ga je neko povukao. Okrenuli su ga, šapnuo je Vračević. Pao, sapleo se preko kreveta, dodala je Anđela i potvrdila njegovu priču. U opisu video snimka piše, Miljan govori da je Janjoša udarilo obezbeđenje. Da li će zadrugari biti kažnjeni što su optužili obezbeđenje za povredu Janjoševića i da li je to istina, ostaje nam da saznamo.